Prinos Plus za Profit Plus. Kompletna zaštita strnih žita. Prijaksor, najnovija generacija SDH i fungicida. Biathlon, suzbija korove koje drugi ne mogu. Specijalna BASF ponuda. Primenite Prijaksor i Biathlon i za svakih 20 hektara dobijate 50 evra na vaš bankovni račun. Plus, besplatan daš. Ne propustite ovu vrednu priliku. Prinos Plus za Profit Plus. Uz BASF rešenja za poljoprivredu. Da li će BASF ipak da da neki popust, da izađu susret poljoprivrednicima? To je pitanje koje postavljamo našoj gošći, gospođici Sandri Lušević, koji je direktor prodaje, diplomirani inženjer u BASF-u, isto stručnjak, ali u ovom slučaju vas ipak pitamo za novac, ne pitamo za nauku. Tu nauku ne sumnjamo. Za proizvođače pšenice i ječma BASF i ove godine ima promotivnu ponudu. Znači, ukoliko proizvođač primeni 20 litara Prijaksora i kilogram Biathlona, dobija 50 eura na bankovni račun i besplatno daš. 50 eura? Tako je, 50 eura. Što se tiče same procedure, ima na kutijama Prijaksora i Biathlona nalazi se ovaj voucher, gde postoje definisani uslovi promotivne ponude. Također na BASF-ovom sajtu imamo obrazac. Dobro, da pokažemo to ovako. Može, obrazac gde su detaljno definisani uslovi i podaci koje proizvođač treba da pošalje. Šta je potrebno tu da se uradi da bi se dobilo tih 50 eura? Potrebno da se pošalje voucher, da se pošalje taj obrazac i račun u agenciju i dobije se 50 eura. Ali vi ne postavite pitanje, recimo, ko je sve kupio ako ima par manjih poljoprivrednika s manjim površinama i žele da zajedno kupe Prijaksor i Biathlon, oni to mogu da urade. Oni mogu zajedno da kupe u nekoj poljoprivrednoj apoteci ili u zadruzi gde imaju gde prilože račun, ove voucher i pristupnicu, tako da u principu... Ali vi samo isplaćujete na jedan žiro račun, tako reći. Apsolutno, jest. Posle oni nekada god, taj novac raspak, mogu zajedno ga potrošiti, ostalo što ne. Ako su drugari. Ali dobro, to je sjajno. Tim pre što Prijaksor, a Biathlon apsolutno nema nikakvu zamenu, što biste rekli, u listu zastavičara može da se koristi, nema bezbednijeg niti šireg dejstva. Interesantno, Daš je kao herbicidni okvašivač, možda i najbolje tržištu, mogu pre samo se kupi u skoru, znači sad može uz Biathlon bilo koji herbicid ide, BASF-ovi ili kako ga? Pa ne ide baš uz sve herbicide, znači imamo uz herbicid Biathlon, uz herbicid Kalam, tako da imamo... Da. E, ali korum recimo, da pustimo sad Kalam. Naravno, šta je sa korumom? Proizvođači soje manje više bez koruma ne mogu. Jeste, proizvođači soje, tako je, su već naučili na naš preparat korum koji je zastupljen na velikoj površini, tako da ove godine BASF odlučio da napravi jedan korak što se tiče proizvođača soje, da im obezbedi za jedan hektar, ukoliko primene 2 litre koruma, dobiju litar daša. Tako da njihova proizvodnja u odnosu na prošlu godinu, odnosno cena koštanja zaštite korumom, može biti oko 6-7% jeftinije u odnosu na prošlu godinu. Znači, daš je sada besplatan? Tako je, daš je besplatan. Da. Ba, što se kažete, dajete daš. Dajemo daš. Baš daš, ali to je inače odličan okvašivač, je najboljih na svetu, tako da to nije zgoreg imati za rezervu uvek pri sebi jedan daš. Recite nam, šta je sa suzbijanjem? Korum najviše koriste za širokolisne korove, ali imate još u svoji program za uskolisne korove Fokus, po tome ste poznati, ali imate još nešto? Jeste, Fokus Ultra, imamo za proizvođače soje, ali ne samo za proizvođače soje, nego za proizvođače suncokreta i kukuruza. Imamo promotivnu ponudu Frontiera Super. Ukoliko proizvođači nabave do 15.4. imaju 10% popusta, a što se tiče Fokus Ultra, do 15. maja imaju 20% popusta. Vama hvala ovako novim korisnim informacijama i definitivno dobrim informacijama. Dakle, povratak na žiro račun dela novca koji izvodite za zaštitu pšenice i ječma za proslavne proizvođače, itekako je zanimljivo, pogotovo za preparate koji nemaju zamenu, kao što je Biathlon, Korum, Prijaksor, Oziris, da li to možda se menja teško, a pre prva dva nema šanse, makar mi nismo čuli. Ali u svakom slučaju dobro je da bez obzira na to što morate da koristite, neko to spustio cenu i dao to jeftinije. Interesantne informacije, hvala vama, a mi idemo sad na malo drugačije teme.